povratnik u Đakovačke redove, prva službena utakmica i odmah pobjeda. Tako je, šta reći, Rečki su trenutni dali sve od sebe. Borili smo se, spremali smo se cijeli tjedan za njih, znali smo da su jako kvalitetna ekipa i jednostavno pravi pristup je bio od prve minute i zato je ovaj rezultat koji je. Čini se da dosadašnji problem Đakova je bio igra u obrani, međutim evo 24 gola. Tako je, da, kažem, znači trenili smo agresivno. Znali smo da imaju dva jako dobra šutera vanjska, imaju kontrolu pivota, igrali smo gusto, igrali smo kompaktno i primili samo 24 gola i što reći više. I golmani su danas bili na... su bili naravno na razini i hvala im na tome. Svi kompletno smo bili, cijela ekipa bila na razini, one koja je potrebna bila i što reći. Što Đakov može u ovom proljetnom djelu? Može jako puno, jako puno. Mlada smo ekipa, perspektivna, svi se jako dobro znamo. Igrali smo u početku zajedno, sad opet okupljamo se, mi koji smo počeli i evo, šta reći. Čini se da i publika danas osjetila naboj. Hvala svima, jednostavno dizali su nas kad je najviše trebalo i bili smo velika podrška. Hvala im još jednom, neka bude svaki put ovako.